Osjećaj je iskreno izvanredan, stvarno. Trudio sam se dosta ove sezone, dosta radio i stigao je poziv i nadam se da ću moći da pomognem ovoj ekipi. Plasman je izuzetno značajan zato što igramo sa mnogo jakim protivnicima i najboljim igračima u našoj generaciji i očekujemo da možemo se nosimo sa njima. I tu su dosta ljudi će pratiti taj turnir i to je izuzetno bitno za nas i naš razvoj. Kako ne razmišljam svaki dan i svaku noć, bukvalno sanjam taj šampionat. I pa ne znam, razmišljam neke situacije, neke događaje sa utakmici, kako će sve to da bude i trudim se da budem što optimističan. Za početak još sam u poznavanju sa momcima i mislim da je to dobra ekipa i nadam se da ćemo da prođemo u grupu, a posle o tom potom. Polako. Pa imam, na primjer, večer pred utakmicu isključim telefon, bukvalno i uzmem neku muziku da slušam, lagano da se opustim i na sutra dan ustajem i dajem sve od sebe.